Sada zvanično, dobro večer, dragi moji prijatelji. Dobrodošli, evo nas i ovog ponedjeljka, tu smo sa vama, da se družimo sa lepim pesmama. Odabrali smo i večeras
jedan sjajan orkestar, orkestar Alibi, a nešto kasnije ćemo da predstavimo i pevače. Zoki, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, Peo. I večeras isti sastav. Isto, sve. Dopao mi se ovaj prekid, pa onda solo, Pericin, totalno zbunjujući za mene. Ali sam se snašao kao da sam imam bang, bang, bang. Ok, da pozdravimo naše gledalce i da predstavimo ove sjajne momke. Ajde. Evo ovako, redom ćemo. Violina Mića Đilas. Dobro. Saksofon Laki, gitara Steve, klavijatura Neša, druga klavijatura isto Neša i Perica. Znači, dva puta Neša i dva puta Zoki. I dva puta Zoki. Ok, specijalno za nas, EPP. Evo nas, posle kratkih EPP poruka, večera sa nama Matići! Sad kad kaže Matići, sad oni pomisle, znaš, da su to Lidija i Josip. E, dobro večer, Lidija, dobrodošli. Prvo ćemo, slaže se, mi smo ovako... Mi smo generacija, bonton, poštojemo i tako dalje. Lidija, drago mi je da se družimo. Dosta si digla prašine oko sebe, svojim pevanjem, svojim glasovnim mogućnostima. Da li si ti to nasledila od tate? Pa ja mislim da jesam. Misliš da jesi? Da, bravo. Odlično. Ja tatu tvog znam dugi niz godina, da ne kažem nekih 30-ak, kada je on pevao u jednoj jako lepoj kafani u 10. Bicirku, Trijeste štrase, Ramada se zvala, duga kosa, malte ne, do ovde, mladost i pevanje. Sećam se, Šaban i ja iz neke noćne avanture smo voleli da svratimo, jer tamo se pevalo do 4, 5, 6 ujutru. A tada, u to vreme kada smo mi bili momci, već u jedan je kao fajrant. Znaš, peva se od 8... Josipe, pre svega da reći. Da, jeste, do dva negdje. Tako je. A jedino je tu bilo do... Jedino je tu bilo, ono, nema no limit. Ali, nekako čini mi se da je bilo mnogo lakše raditi od, na primjer, 7-8 pa do 1-2 i onda si već posle toga slobodan. Čak i oni koji se zapiju mogu da ustanu da idu na posao. Nezgodno kad se zapije pode... Pa dobro, bilo nekad nekih lokala gdje sam ja radio tako do 2-3, pa onda ne idem na spavanje, idem u drugi lokal. Tako je. Onda ovako bar tu radim. To je nešto pametnije. Složit će se sa mnom, bio je, na primjer, jedan lokal koji radi do ono, do dimu, dok ima gostiju, a ovi ostali ono, rade do 1-2. I lepo je bilo. Druženje, družili smo se, nije bilo mobilnih telefona, pevali, pričali i kažem... Da se vratim na početak priče. Bivši gazda isto bio tako ljut. Pokojni Zigro. Veličina jeste. Svaka mu čast. Kapa dole za tako dobrog jednog čoveka. Ja ne znam, malo je takvih ugostitelja bili kao što je bio Zikra. Baš upravo tako. I on nas je dočekao, tu je odmah meze, tu je odmah flaša. I mi nastavljamo dalje i tata je pevao. I Šaban kaže, boga mi, opasno ovaj Josip to... Tako da, večera ćemo uživati u lepim pesmama. Ja sam siguran da ste odabrali prave, adekvatne pesme za naše gledalce i u narednih dva sata ćemo pevati ono što ste vi poželeli. E sada, Josipe, ne da pevaš, odnosno ne praviš pesme samo za sebe. Vidim da praviš dosta pesama za tvoje kolege. Da, jeste. Prebacio si se baš muški na to. Pa jeste. I onda tokom ove korone kada je bilo, onda sam i napravio svoj atelje kući. Bravo. Dobro, šta je sad? Gledaj, uvijek se zeznem. Dobro. Napravim pesmu i ja i baš tog momenta nešto i ne ono... Kad je neko drugi otpeo s njim i rekao, ao, sam se zeznao je... Trebao sam ja, je tako? Kaže mi Lidija, ne možeš sve ti. Da, ne možeš, da, upravo je. Ali da ti kažem jednu stvar. Mnogo je nezgodno kada peva pevač koji zna da peva. Onda čini ti se... Da svaka pesma je hit. Slaže se li ide sa mnom? Slažem se. Kad neko zna da peva i kada zna da ti prezentuje pesmu, možda je pesma i slabija, ali kad ti čuješ kako on slatko peva, tebi se pesma dopadne. I onda, šta sam teo da kažem, mora da... Bude nekad i za kompliciranih pesama. I tu se zeznem, pa onda kažem, ma neće, a to je teško. Da, da. Što bi se ja mučio? Da. A u stvari... Te komplikovane znaju nekada ispljivaju na površinu, baš ono opasno. Da. Znaš, u stvari, ja ću da se samo dopunim
ono što ti doživiš i ti kada otpevaš, to pokažeš da si doživeo i da, ste, da je doživela, onda to narod veruje. I ne možeš pevati, pričao sam skoro, devojčica od 14 godina peva pesmu da je mama, nego treba da peva žena sa od nekih 30, pa nadalje, kako je ona majka i kako se ona brine. Ali, okej, okay, na greškama učimo i sad znamo, mladi smo, džabe mi sve to, pesma koju će da nam otpeva Lidija. Pesma se zove Džabe mi. Ko je komponovao, ko je pisao? Muziku i tekst su radili Dušan Bačić, dobro, aranžman Dejan Nikolić. Sjajna ekipa. Izvoli, hvala. Ajmo, ti si mlađa, pa ćemo sada da prvo tebe zamolim. Tebi, još si mamo na lesi, dobro znaš da od same sebe najteže se beži. Trebaće mi strpljenja, jer je loša ideja da se dođe ko pobednik, a ode bez trofeja. Džaba mi piće i kokteli, džaba me neko drugi želi, džaba mi tebi da se svetim, treba mi nešto da se sredim. Kosti, što mi preskoči srce kada maziš je po kosi. Trebaće mi strpljenja, jer je loša ideja da se dođe ko pobednik, a ode bez trofeja. Džaba mi piće i kokteli, džaba me neko drugi želi, džaba mi tebi da se svetim, treba mi nešto da se sredim. Bravo, džaba sve, ali ti si u sigurnim rukama, što se tiče, bravo. Dobro, Josipe, pesma Snovi, koliko ima da je izdata? Pa ima nekih, ne znam, negdje sad će godinu dana možda. Dobro. A trebalo je da, mislio sam iz onih vremena kad si spomenuo Beč, jedna pesma koja se zove Zoro moja, Zoro plava, međutim nije bio završen miks. A, dobro. Ali dobro. Bože moj, ko zna zašto je to biće, dobro. Biće prilike, jeste. Ali uradio si i Mirzi Šut si uradio. O, ovih dana, znači, ovih dana izlazi jedna njegova balada koja je baš onako po mom ono, ukusu, ali eto, kažem, a mada i ova što ću danas da predstavim, isto to je to negdje. To je to. U 100 grama. Blizu. Ajmo da čujemo pa ćemo onda da sanjamo zajedno sa tobom. Izvoli. Sanjao
Zvao sam tebe noćas, u san si mi došla tugo. Šaptala mi nježne riječi, ljubila me dugo, dugo. Zvao sam tebe mila, kako stvarna si mi bila. Svanućem zore rane, nestala si sa snovima. Tuži su to znaš li snovi, ja te sanjam, ja te volim. Probudim se, tugu krijem, bez vina ja se napijem. Tuži su to znaš li snovi, zabranjena meni ti si. Ja te volim dušom cijelom, niti sa njim srećna nisi. Sam tebe noćas, tužan sam se probudio, plakao ko malo dijete, što sa tobom nisam bio. Sanjao sam tebe mila, tako stvarna si mi bila, al svanućem zore rane, nestala si sa snovima. To znaš li snovi, ja te sanjam, ja te volim. Probudim se, tugu krijem, bez vina ja se napijem. Tužni su to znaš li snovi, zabranjena meni ti si. Ja te volim dušom cijelom, niti sa njim srećna nisi. Jako lepa pesma, lepo si rekao, objasnio, lepo emociju pokazao i sve čestitke za to. Hvala, a hvala sada... i naravno komponovao. Bravo, sve čestitke za to. A sada kada budem pričao o jednoj lepoj hali, ti ćeš znati o kome pričam. U pitanju je Pink sala koja se nalazi u Beču. Znaš o kome se radi? Pa bio je nekad Marija i Pera, sad ne znam. Tako je, sad je Marija i Aca, veliki pozdrav za njih. Marija i Aca su ponovo tu sa nama i evo pogledaj kako ta Pink sala izgleda. Dosta smo svi mi proveli godina i godina tu u toj sali, ali oni su ove godine renovirali, sredili, doterali i moram da kažem da je jedna od lepših sala u Beču. Fantastično. Sve čestitke za njih i stvarno pogledaj koliko je to lepo kada ti sedi kum blizu. Pa možeš da odeš do prijatelja, da prošetaš. Da, da. A da bi sve to uradio, moraš da imaš brojeve telefona na koje ćeš ih pozvati. A to je +43 664, to je Marijin 561-2121. Lako se pamti, a Acin još lakši. 0699, ajde da brojimo. 123456 13. Lako i efikasno. Veliki pozdrav za Pink salu i moja preporuka... Ako pravite veselje, budite gost na vašem veselju Pink sala. Idemo dalje. Za sve vas koji, evo, upravo ovog trenutka, 15. marta, blizu
A ako ste blizu Linca, evo ga, broj telefona, orkestar. Mogu slobodno da kažem Miloš Pavlović Kika i Denis Papun. Dakle, pogledajte, 15.3. To je znači za nekih 4 dana, dragi moji prijatelji, pravac. Pripremite se, zagrejte se i ako živite u Lincu, budite sigurni da će provod biti fenomenalan. Pridružite nam se na nezabornom muzičkom spektaklu zakazanom za 15. mart 2024. godine, gde će virtuoz Miloš Pavlović Kika zajedno sa orkestrom Škorpioni stvoriti magiju zvuka. Posebno iznenađenje, tu večer je specijalni gost Denis Marković Papun, čije izvođenje obećava dodatnu dozu uzbuđenja. Ova ekskluzivna večer predstavlja vrhunac glazbenog doživlja, a vaše prisustvo uveličaće ovu jedinstvenu manifestaciju. Za rezervacije i dodatne informacije stojimo na raspolaganju na brojeve telefona plus 43-667-799-4488 i plus 43-667-761-0761. To je broj telefona. Ako ih potražite i želite da ih vidite, tu je, možete ih naći na Instagramu. Tu je profil kako se piše i čita. Ovaj grandion za događaj podržava sponzori Perla Veneu, Kafe Bar Pohonih, S i Linz, i Maleri Simić, i istinski predstavnici izvrsnog u svojim domenima. Pripremite se za nezaboravno iskustvo u okruženju vrhunske muzike i prisustvu izuzetnih sponzora koji čine ovaj događaj jedinstvenim, neponovljivim. Vaše prisustvo biće čast za sve njih i nas. Bravo. E, to bi bilo to. Dakle, moja preporuka 15. da pravac Linz i potražite, okrenite broj telefona i potražite ljude od poverenja koji će vam izaći u susret tako što će vam objasniti gde se nalaze i gde će to sve biti održano. A ako nemate, mogli ste putem Instagrama. E, mi da krenemo sa lepim pesmom, da pevamo. Lidija, molim te neku pesmicu koju tvoj tata voli da ti pevaš. A? Izaberi. Može, može. Odaberi koju ti želiš. Evo, dobijamo i poruke. Cetanović Momčilo koji kaže, ja kažem, Josip i Lidija su mi u gostima, on kaže, Josip peva opasno. A, sve čestitke. Hvala puno. Evo. Sve čestitke, moram da pohvalim i tebe i orkestar Libi, tu nema šta kapa dole. Josipe, rekli smo da imaš dosta pozdrava iz Berlina, evo i iz Beča, Goran Kazanova, pozdravlja te puno, društvo,
Njemu se radi isto jednu pesmu. Bravo. I Kazanovi se radio. Da. Bravo. Evo, vidi. Znači, bit će prilike da ih čujemo. Pa ajmo onda i za njih da im otpevamo. Sećaš se, voleh te beskrajno, al uzalud beše ruke nekog drugog. Meni te uzeše. Sretio smo se sada, sa kosama se. Ona lepota, bilo mi je žao
što je život znao, lepotice grada iz naših vremena, sredovečna ženo. Bravo, sve čestitke. Jelena Marinkov, Ideja, to su dva prijatelja, drugara, mogu slobodno da kažem. Ideja se brine o jecinoj frizuri uvek, a i o tvojoj se brine, Lidija, je li tako? Jeste, deki je naš. E, dobro, kome nema šta da brine, kome ostaviš za dva prana i to. Kod tebe je prebrino, kod tebe je prebrino. Ali ajmo onda... A nekad je bilo. Nekad je bilo, jeste. Ajmo onda jednu pesmu. Baš za njih dvoje, za te naše dobre drugare. Može? A što ne bi moglo? Da odaberemo nešto lepo. Ajde, pošto to deki voli. Se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji smejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Se tamo gde je moja reka, gde me moja stara majka nasmejana čeka, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Pa mi srce leti kao da je ptica tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Thank you.
Marija, sad ću tebi da postavim jedno direktno pitanje. Može? Koliko tebi znači sa tvojih 25 godina, koliko tebi znači kada gostuješ u nekoj emisiji gde neko lepo svira i lepo peva? Pa mnogo. Ja stvarno moram da... Mi smo se obradovali kad smo čuli da će biti naš dragi kolega Zoki Alibi, tako da... Jeste, baš... Zoki, sve, svi, ovo su sve moji dragi prijatelji. Ali dobro, malo je i tata inspiracija Zoki, ovako, Peki, Neša, kad izađe zapeva, nekako... drugačije bi se izrazio da, ja da nije televizija. Ja samo kažem, uduševio sam i bravo na izboru, to je to. Bravo. Grize se. Ja, na primjer, volim da osetim taj, tu draž, jer sam ceo život takav bio u svom poslu. Volim jednostavno da grizem, volim da nosim, volim da, da imam stvari u svojim rukama. I uvijek i onda je bilo tako. Osjećam moćno, je tako? Kad je dobra pratnja iza tebe. Bravo, puno znači pevačima kada imaju dobar orkestar i onda on lepše peva i opusti se. A kad se čovjek opusti, tad je najlepše. A dobro, Josipe, malo vatre. Tako je, sada malo vatre, založi. Ajde, malo založi da čujemo sad kako ćeš ti to u Zalibi. Molim te, neku pesmu po tvom izboru. Imao sam prijatelja, imao sam sve u životu svom i ljubav sa njom. Stari, druže, ne pitaj. Još je volim i patim zbog nje, danima i noćima. Sanjam je, sanjam je, da ludo volim je. Stari druže, ne mogu bez nje. Sanjam je, sanjam je, da ludo volim je. Stari druže, ne mogu bez nje. Odnila mi divne snove, spokojstvo i sad. Gdje ću, druže moj, to ne znam ni sam. Kaži meni gdje je ona, život ti tvoj, utješi vrdio srca ranjeno. Sanjam je, sanjam je, da ludo volim je. Stari druže, ne mogu bez nje. Da ludo volim.
krene. Sanjam je, sanjam je, da ludo volim je. Stari druže, ne mogu bez nje. Imate dosta pozdrava sa Divčibara. Na Divčibaru smo jako gledani. Hvala. Zato što je čist vazduh tamo i prija ljudima. Znaš, i dosta ljudi tamo provode vremena. I uživaju, kaže, dosta lepi pozdrava za sve vas. Posebno za porodicu Matić. Hvala puno. Sjajan orkestar Alibi i prekrasnog voditelja Zorana Peća Peju. Sebe sam ostavio na kraju. Pisalo je na početku, prekrasni. Čekao si ti još kad ćemo mi da reagujem. Bolje da ostavim na kraju, da bolje ostavim na kraju. E, okej, ako može Lidija neku pesmu za sve nas, mi kažemo, a što ne bi moglo nešto lepo da odaberemo, da pevamo i da uživamo večeras što više pesama, to je, a kamera, vidi, kad imamo 250 kamera, pa ne znaš koja radi. Sve rade i sve uprte u nas. Evo, biramo pesmu, pravu i adekvatnu. Slađano moje, slađano, nešto mi prolete ovo slađano, slatko, baš mi prolete, ali okej. Kaže, veliki pozdrav iz Makedonije, u Makedoniji smo jako gledani, veliki pozdrav iz Makedonije, šalje nam naša stalna gošća, a ona se zove Lenče. Lenče nas redovno gleda i redovno nam piše. Zatim, piše nam i dragi, Asanović, on je bio u prošloj emisiji premijerno i izveo novu pesmu. Veliki pozdrav za njega. Zatim Saša Popović, ali nije Saša Popović naš Sale, nego ne Saša Popović iz Danske. Ne, nije, nego pozdravlja Danu iz Amerike. Okej, ajde. Kaže pesma po našem izboru, mi ćemo odabrati sigurno nešto lepo. Za sve njih. Ajmo. Nisam znao, vidiš, nisam ovo dobro, ali dobro. Da, ajde. Za Makedonce nešto, ali dobro. Pa moglo je. Šta je tu, pa moglo je. Pa možeš šta hoćeš, ti si pevač koji možeš šta hoćeš. Da pitaš za me, da li me bole rane, kako sam, da li sam tebe prevolio. Pitanje pravo kriješ, znam da te više brine, da li sam neku drugu zavolio. Tebi, al se ne žalim, ona
brzo se prevoli. Nije mi ko tebi, al se ne žalim, da će Bog da i mene neko zavoli. Se srce daje, ali iskreno tebi sad svoje dao, kakva si nisam znao, neka ti halal bude, ali je pošteno. Se premoli, nije mi ko tebi, al se ne žalim, da će Bog da i mene neko zavoli. Evo, baš s ovom pesmom ispraćamo našu Natašicu, koja nam maše, okej. Okay. Josipe, jedno konkretno pitanje. Tekstove, da li pišeš ti ili ti neko drugi piše tekstove? Pa rijedak, pa ponekad ja, ali u većinu slučajeva pišu moji saradnici. Saradnici tvoji. Ja, a ti si više za melodiju. Da, koji su saradnici? Izvini, ajde ih spomenemo. Pa, jedan kažem, najviše s kim radim je Tešo Mrković, pa ni ja za Jugo. Bravo. Pa ima sad i ovaj... Ima ih dosta. Koga sad tako. Pa dobro, nema nas sad nešto previše, ali sad nekog ću preskočiti, pa onda ne kako bi bilo biraš fair. Pesmu? Kako odlučuješ, na primjer, ti dobiješ sigurno od njih 10 tekstova, lupa, 10 tekstova dobiješ od njih. Jel prvo radiš možda melodiju ili radiš pesmu na tekst? Ne, radim više ovaj, radim na tekst. Znači, prvo dobiješ da. Tekst i onda ti zamišljaš kako bi ta pesma mogla da ide, tako? Pa, gledaj, kad pročitam, ja već kad vidim tekst, već se nešto u meni... Probudi. Probudi, da. Ali ajde sad mi vidim reci. Nekad, kad uradim, ja nije to odmah na prvu. Nije? Ne. Znači, pustim da odloži dan, dva, tri, nekad pet dana. A nekad se zna desiti, recimo, da u roku sat vremena sam sebe iznenadim. A da li ti pomaže Lidija u svemu tome? Lidija, da, malo je lenčuga ona što se tiče toga. Evo viš, moram jednu isto tako Natašu na glamočin da i nju spomenem. Upravo sad smo završavali jednu pesmu za jednu koleginicu i nadam se da će doći i kod tebe u emisiju. Drago mi je. Lidiju uvijek zamolim tako da mi je otpeo neki info, ponekad neku tercu, ali to je nju dočekat. Zna, joj, sad si me našao, joj, umorna sam. Tek sam ustala, dobro. Joj, ovako, onako. A slab si na Lidiju. Slab si, tako? Svaki otac je mnogo slab na čemu. Uvijek se, mislim, ja ih imam troj, hvala, uvijek su živi, zdravi, i svači. Ali baš što kažeš na nju, ono, znaš. Baš si slab. Potegne živce, ali ono, učuti. A ostalo dvoje, ali pevaju? Pevaju opasno sam što neće. Neće? Neće. A lepo pevaju. Dobro, sin svira harmoniku, inače. Dobro. Tezgari, ali... Je tezgari? Da. A neće da se pravi na televiziji? On čak što više ima i sposobnost imitiranja, imitaciju. Bravo. Ali ono, njega to ne zanima i on kakav, ne. Neće ni... Ja ga ovako nekad uhvatim na kvarno, kad prolazim mimo... U stvari, on je i nagovorio da taj atelje uradio. A je Lidija bila mirna ili nemirna devojčica kada je bila mala? Pa dobro, bilo koji sva djeca, ono, i mirna i nemirna. Da. Jedino što ona uvijek smjela sve da uradi, znaš, to drugi... Lepo sam rekao da si slab bio na nju. Pa ja ne znam, nešto sam imao u auto jednom, ja kažem, gdje mi ovo nestalo sve, šta? Aha. Ko mi je ovo pokido? Kaže onaj ko smije. Kaže žena, onaj ko smije, znači znao sam. Dobro. Znaš zašto vas to pitam? Danas sam slučajno
listajući tako, ne znam, na profilima, ne znam, Facebooka ili tako dalje, jedan od roditelja kaže, eto, nažalost, morao sam da se vratim sa granice, teo sam da odletim, ne znam gde, za koji grad, i kaže, morao sam da se vratim. Razlog je, evo sad da vidite. I kad je okrenuo pasoš, pasoš sam iscrtan. Čerkica se igrala i slikala brkove, pa rogove, pa neke crtice vukla. Znači, ne prepoznaš, ne vidiš osobu, ne vidiš ništa. Kaže, evo, zbog čega sam morao se vratim. A niko od nas u suštini ne gleda pasoš pre puta, jer znaš, oprilike, dok ti važi i ti bi pasoš staviš i ne gleda. Čovjek je otišao i kaže, morao sam da se vratim. Tako da, da li ti se to dešavalo? Meni je najteže bilo, što se tiče nje, sad bio sam u Americi, ono, 3 mjeseca i ono, nisam nikad bio toliko dugo baš odvojeno. Ajde, išli smo na te tezge, nije nas bilo po 15 dana, 20. Ali 3 mjeseca je već malo preduga, znaš. I nema telefona, video, call? Pa da, ali nego sve nekako, ajde, sa svima kad ono razgovaram, sve nekako, okej, ali kad me ona nazove, gotovo. Tu, gotovo. Onda bi mogao da napišeš najlepšu pesmu. I nedavno, mislim, pre nego što ću poći nazad, i ona baš me zove, ja tamo krećem na tezgu, ona mene zove. Ma gdje me sad zove? Potrefite, raznežite, a? Da. Eto, vidiš, dobro sam rekao. Totalno me ono... A čekaj, dobro sad. Ajde ovako da te sad pitam konkretno. Kakav si kao roditelj, jednoga dana ono bi trebala da ima momka. Da li se tu mešaš? Sad si mi baš da je teško pitanje. Morao sam ovo da te pitam. Znaš zašto? Ti si me naveo. Zbog tvojih emocija i tvojih... Čini mi se u sekundi da sam mogao da vidim tvoju suzu u oku kada si sada pričao o tome kada te ona nazvala pretezu. I samim tim si me naveo na to da te pitam kakav je zet. Pa, šta da ti kažem? Ono, iz početka sam... Nisu znali šta će sa mnom. Dobro. Bio sam ko lud. Da. Sad to valjda vremenom nekako čovjek malo i... Svati čovjek da to treba tako da ide. A što najgore, ova starija kćerka još nije momka dovela. Sve je strah, sve zbog nje. Bravo. Kako sam se kao ponašao, kao ne, neću, ja još kažem. Ne žurim nigde. Rako, ne moraš ni da ih upoznavam. Bolje i meni da ih ne upoznavam. Ali okej, kažu da takva ljubav između kćerke i oca... ne postoji. Da to je nešto van serijsko. Da se svaki otac postavi kao, mogu slobodno kažem, lav, kralj tog trenutka i štiti to svoje blago. Tako da, evo i ovim pesmama koje si pevao, ti pokazuješ svoju emociju, a vidim da je imaš. Svaki dobar umetnik mora da ima emociju. I što je rekao pokojni Džej Ajšaban, nije čovjek onaj koji nije zaplako. Kaže, nemoj s njim da se družiš. Baš tako. Da se družiš. Tako je baš. Kaže, plako. Nije, nemoj s njim da se družiš. Ok, idemo dalje sa lepim pesmama. Sad ste me zbunili, zaboravio sam. Da, još ovo moram da pričam. Slobodno. Sad smo, igrom slučaja, one su kao sestre organizovali. Nije imao sin punoletstva, pa je sad kao 20 godina. Napravili su iznenađenje. Bio naš kolega Kosmajac i tako dalje. Dobro. I sve nekako, to išlo, sve šiba, sve ide, ovo, ono, upo frke, ja i ona zagrljeni i plačem. Lepota. I sad svi gledaju šta nam je. Kao zašto? Ali od sreće? Pa nemam pojma, došlo nam, eto, jednostavno. Ali od sreće, to su nekako najlepše suze. Jednom gledaju svi ukućani, kao što vi normalni što vam. Ja isto kad vidim da neko plače. Ja kad vidim da neko plače, ja plačem sa njim. Majke mi, ja sam takav. Kad vidim da plače, desilo mi se u Milanu, Ljubo Alečić, evo ispričat ću sad to ovako javno, rasplako se. Ja gledam u njega, malo je dalje sedeo, ja sad počinjem da plačem sa njim. Znaš, počinjem da plačem sa njim. I sve hoću da ga pitam zašto plačem, ali ne može muzika jaka i, znaš, ne čujemo se. I ja bih ga pitao zašto plačem. Nekako ja sad, kad posle nekog izvesnog vremena plakanja, ja prilazim njemu i prilazim, pitan ga, zašto plačemo? A on mi kaže, ma pala mi baba, bre, pa se slomila. Pa rekao, zbog babe se mi ubismo volko. Rekao, ja sam pomislio, ko zna šta je. Tako je bilo i s nama, kao, zašto plačete? Rekao, došlo nam, i eto, kaj vi niste normalni. A dobro, to krasi sve umetnike, dobre umetnike da trebaju da puste suzu. Operemo dušu. Tako je, da puste suzu. Ok, ajmo sada s sljedećom pesmom. Izgubio sam red, Lidija, mislim da si ti. Bravo, ajde. Kako
se nas dvoje tajno voleli, drugi se i nisu čak ni rodili. Sad gledam da rastu kao džinovi, mesto nas se druže naši sinovi. Sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim. Samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Bravo, jako lepa pesma, emotivna. Sada ćemo pročitati i neke pozdrave. Pišu nam. Nataša Pavić kaže: veliki pozdrav za sve vas u studiju, posebno za Lidiju. Ja nju obožavam, živim u Lincu. Veliki pozdrav i za nju od Lidije. Tako. Hvala puno, pozdrav za Lincu. Pesma po izboru vašem, koju god želite, svaka je lepa. Evo, Lidija nam je upravo otpevala, a sad ćemo zamoliti Josipa da odabere neku lepu pesmicu po svom izboru, nešto što on voli. Da li postoje neke pesme od nekih pevača, Josipe, koje ti baš onako iskreno voliš? Mislim, da li neki pevač ti onako leži? Pazi, ja sam... Koga sam najviše volio, to je bio... Šaban. Tako je, naš baba, dobro. Smo ga zvali. Da, da, jest. Što se njega tiče, da, to svi kažu. Ali mislim, on je bio idol i uzor. Baš njegovih mnogo... Jest. Bravo. Mnoge, mnoge njegove pesme znam i... Dobro. Tu je moj šerif, šta... Sigurno, ima tu dosta kvalitetnih pevača. Ima tu i Sevdalinki, kao Safetisović, i njega sam slušao tako kao klinac, ono dok sam bio prvo harmonikar. Ali Šaban je bio uvijek za nas posavan i... Za sve je on bio. Za sve da, kaže, bio. Za nas, uopšte, za cijelu branšu. Ne znam ko mi je rekao, kaže da, na primjer, slušajući Šabana, čovjek oplemenjuje dušu i svoju glasovne mogućnosti, tera na još bolje. Meni je najteže bilo u životu kad smo radili te svadbe po Italiji, kad on neki ga tamo zove da mora sjedi pored njega, ja da pevam njegov. To mi je ono bilo, Bože, kako? Da on sedi, a ti pevaš, tebe strah. Da. Noge ti se odzakle. Pa strah opoštovanja. Da, strah opoštovanja, jeste, razumem respekt. U potpunosti. I to je... Ima jedan pevač, je došao da ga pita, to mi je on pričao. Znam ko je pevač, ali neću da spominjem. Prišao i sad se u moderni ovi kaveri, svi to snimaju kaveri. Znam i ja.
Znaš ko je, da. U Parizu. Kada je prišao i kaže, ja mogu Šabane da otpijem dva galeba bela ovo. A on kaže, aha. Jeli? A što, jel to ja nisam znao i nisam dobro ti to bolje? I nisam bolje odbio. Znači, sećam pao sam. U Parizu je bilo to. Da, jeste, bravo. Tako da, mislim da ga više nikad nije palo na pamet da ga pita. Tako da, okej, okay, ajmo neke lepe pesme da evo pevamo. Baš da se sećamo i tog vremena, ako ima neka Šabanova, bilo bi lepo, kad smo ga već spomenuli, da odaberemo, ali bi svaku Šabanovu zna. Nema to, oni sve znaju. Znači, nema koju ne znaju. Koji će, pa naravno, kad je to alibi. Normalno. Evo, samo da se dogovore. Dakle, evo, pripremamo lepih iznenađenja, će biti večeras. Ostanite sa nama, ostanite uz Grand televiziju, jer biramo samo lepe pesme i imamo još dosta nekih skrivenih tajni, ali o tom potom otkrićemo vam u toku večeri. Evo idemo još sa Josipom. Kad vreme učini svoje, pa ljubavi dođe kraj, otići ću negde daleko, da te zaboravim. Jer ti mi beše sve, ti si mi bila istina, u koju se davno zaklinjak ja. Ti si mi bila sve, ti si mi bila istina, u koju se nekad davno zaklinjak ja. Srce ko cvet vende, sa drugim provodiš noći, a kažeš volim te. Jer ti mi beše sve, ti si mi bila istina, u koju se sve, ti si mi bila istina, u kojoj
zaklinjah ja, zaklinjah ja. Kapa dole za ovu pesmu i podsjetio si me baš na Šabana. U jednom trenutku si skinuo u originalu njegov prelaz, onaj zastoj. Tako onaj hap, hap, e, to je samo mogao on. I evo sada si ti to uradio svaka čast. To je bilo i dugo slušanje ovako u jutarnjih satima kada on uzme. Tako je. I mi svi čutimo i gledamo samo. Miluje tako da pomazi tu pesmu, da tu notu, da je nevjerojatno. Lidija, ajmo sad nešto sa tvoje strane da čujemo, pa poslije toga imamo iznenađenje za sve vas. Sve čestitke, ja sam siguran da naši gledalci stvarno večeras uživaju, da smo im pružili mnogo emocija uz ove divne zvuke. A iznenađenje koje sam obećao vama jeste EPP.
Posle kratkih EPP poruka ponovo smo tu sa vama i iznenađenje kome sam pričao i ono što želim da vam predstavim jeste u pitanju ovih dana, pre par dana je bio 8. mart, veliki spektakl, Emir Habibović, Slađa Allegro, bili smo u Danskoj, fešta fenomenalna i stoga pripremili smo jedan kratak prilog od nekih par minuta da pogledate kako smo se mi to proveli. Idemo režije, pustite prilog. Yeah.
Neki lep
i svađa da se pripremi. Svađa, molim te, budi spremna. Ponovo smo tu sa vama, družimo se uz lepe pesme Lidija i Josip Matić. Nastavljamo dalje. Ostalo nam je još toliko vremena da, Boga mi, čujemo po jednu pesmu. Da li pevate vi duete? A? Malo sam vas iznenadio. A? Sad jesi, da. Jesam, dobro, aj nema veze. Ajmo onda da pevamo još po koju pesmicu lepu, da odaberemo. Josipe, sa tvoje strane, tvoj red je došao. Da, za naše gledaoce koji nas gledaju u Minhenu, veliki pozdrav. Imaš iz Minhena veliki, veliki pozdrav. Hvala puno. Zatim u pitanju je Frankfurt, Stuttgart i tako dalje. Dosta si putovao, dosta si radio. Boga mi, dosta se radio. Obišao si svet. Jest. I mnogo toga si video. Jesam, ali sam isto tako propustio. Ne znam ni kad je ona prohodala, ni kad je progovorila. Pa šta da radiš? Ali dobro, neko je morao tako, a neko je... kad dođem kući pa vidim da je prohodala, mene obraduje. E, to vidiš. I to ima neku svoju... Ono... Ima i tu svoju draž. Iznenađenje, kako se... Jeste, iznenadiš se kao... Uvijek nešto drugačije. Jeste. Beki Bekić jednom prilikom rekao, kaže, mnogo mi se čerka obraduju kad dođem, kaže, tata, došao si! Šta si nam kupio? Da. Klasika, klasika. One sad ovako odrasle, kad se vrati iz Amerike, joj, to je nastalo čaputanje kofera, bože sa čovjek. Dobro, pa, stigo tata donio poklone. Ajmo sad neke lepe pesme da pevamo našim gledalcima i da polako privodimo emisiju kraju. Doći ću jedno veče, kucat ću na vrata tvoja. Iako živim sa drugim, znaj da si u duši moja. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Srce lomi, nisam te video dugo, mnogo me kaznio život, što živiš sada kraj drugog. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Ću na tvome licu, ako te čuva taj srećnik, bit će mi lakše u srcu. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to, sve što...
svetu, sad i u domu to. Evo i sa ovom pesmom smo se setili jednog Dojena, Marinka Rokvića, jednog sjajnog pevača, jednog pevača isto koji... Isto tako mog zemljaka i morao sam jednom... Tako je, bravo. Jedan izvrstan pevač. Bravo, je. Da, kapa dole. Tako. Vidija, imamo još toliko vremena, čujemo još jednu pesmu sa tvoje strane i da se lagano opraštamo, ali pre toga ćemo i da čujemo pesmu, pa ću ja onda posle sponzore. Sad nije nedelja, sad je ponedeljak, ali, Linija, moram i tebe da postavim pitanje. Ko je tebi od dama naših sestrade, onako uzori, čiju karijeru bi volela da imaš? Ja mislim da su me to već svi pitali. Dobro. Definitivno moja mentorica Snežana Đuršić. Bravo. Sneža, pa kraljica. Mislim, šta bolje. Eto, da, bravo, sve čestitke. Dobro. Došli smo u trenutku kad smo već spomenuli Snežu, da spomenemo i Snežinu kumu. A kuma je njena Marija Pinksala. E da, veliki pozdrav za Mariju. Dakle, u pitanju Pinksala, svi vi koji želite da na vašem veselju budete gost, da uživate i da vam bude lepo, evo pravac letimo do Pinksale. Kao što sam rekao, ambijent je fenomenalan, sala predobra,
svi uslovi su vrhunski. Dakle, sve što poželite na jednom mestu. Prepustite ljudima od poverenja da vam izađu u susret, a broj telefona ćete pozvati. Ako živite i radite u Beču, dakle, plus 43-664-561-2121 i ACIM broj plus 43-699-123-456-13. To je broj telefona njihov vezano za Pink salu. Ako vam je potrebno da se budete osjećate ugodno i prijatno, tu je, dakle, Pink sala. Još jedan put, da vam skrenemo pažnju. Idemo dalje. U pitanju je 15. mart. Dragi moji, još par dana, 4 dana vam je tačno ostalo. Nemojte izgubiti svoje mesto, pa pripremite olovku ili telefon, pa zapišite broj telefona. Ovo je Kika sa s jednim sjajnim pevačem koji se zove Papun. Dakle, pridružite nam se na nezaboravnoj muzičkoj spektaklu zakazano za 15. mart 2024. godine, gde će virtuoz Miloš Pavlović Kika zajedno sa orkestrom Škorpioni stvoriti magiju zvuka. Posebno iznenađenje za tu večer je specijalni gost Denis Marković Papun, čije je izvođenje obećava dodatnu dozu uzbuđenja i energije. Evo, ekskluzivni večer, predstavljamo vrhunce glazbenog doživljaja, a vaša prisutnost uveličit će ovu jedinstvenu manifestaciju. Za rezervacije i dodatne usluge možete nas pozvati na telefone plus 43-667-799-4488 i plus 43-667-76-10-761 ili na Instagram, imate ovo ovde, Instagram, tu vam je nekako najlakše. Sponzori su Perla Veneu, Kafe Bar Phoenix Linz i Maleri Simić, istaknuti i mogu slobodno kažem najbolji u svojim zanatima, u svojim poslovima. Sve čestitke za njih i vama preporuka da odmah, evo, odmah iznad moje glave, odmah da se spremite, sredite i da zovnete broj telefona koji sam pročitao. Plus 43-667-799-4488, to je broj telefona. Uživajte u prelepoj noći. Hvala prijateljima emisije i hvala emisiji što uvijek ima sebi drage prijatelje. Dođi smo do samog kraja, imamo još toliko vremena da čujemo kolo na kraju. A ja da se zahvalim vama, proletelo je Matići, uživao sam s vama. I mi isto tako tebi, baš... Šta da kažem, posle toliko godina, drago mi je bilo da dođem. Uvijek nas nešto odvede na neku drugu stranu. Da duše, ti si je i zvao, imao sam ja nekih... Imao si puteva i odlazio si i Amerika. Nije do tebi. Jeste, i Amerika je vamo i radilo se. Do mene. Jeste, Lidija je jednom trebala da dođe, pa nije. Tako je. Ali dobro, šta da se radi, dešavaju se takve stvari. Vi živite, beše u... Ljubljani. Ljubljani. Koliko ima kilometra? 250. Boga mi, kao do Beča. 100 km fale do Beča. Mislim, Beograd do Beča. Da, da, ali mi ne, mi imamo do Beča manje. Vi imate neki 20. Žalim se. 380, čast, odnisno koji bicirk. Da, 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 da. Zavis koji bicirk. Ali okej. Hvala vam puno. Prvo, uživo sa vašem društvu. Mislim da je vama bilo jako lepo uz orkestra Libi. Naravno, koji su stvarno virtuozi, majstori svog zanata i svako je... Mogu da kažem, šampion svog instrumenta. Stari mačci, što kažem. Hvala vam puno. Toliko sa naše strane, dragi moji prijatelji. Uživajte u ostatku noći. Za sam kraj jedno kolce Alibi. I velika, velika zahvalnost sa moje strane vama. Drago mi je da sam uspio da vas ukradem. Vidimo se opet za godinu dana. Znam da ćete biti takvi da ćete mi odvojiti bar jedan vikend. Odnosno jedan ponedljak. Hvala vam puno i vidimo se, šta reći nego budete uz Grand televiziju, a nas troje idemo na jednu kaficu, izvolite za mnom. Možete poneti vaš telefon slobodno ako neko zove. Idemo. Lako noć. We'll be right back.
Thank you.